se poziva na Ustav i na volju građana. Ali tamo ima više ljudi, ajde. Nema već, ajmo mi. Pomoć Bog, dragi gledajte. Radi se, ne radi se. Lokalnih izbora, taj rok teče, u subotu je zadnji moment. To je da je ruski državljanin koji je boravio turistički u Beogradu. Stojimo da koordiniramo naše aktivnosti, nesporno smo se usaglasili da su izbori pokradeni. Ići ćemo bliže kad politički završi konferenciju. Diva neobrazovan. To je tragedija. Nisam mislio da ga uvijem. A, dobro. Ništa! I krade! Radi i ne igra se sa izbornom voljom građana Republike Srbije.